Ovde kod nas, gospodine Filipoviću, u zatvorenom bazenu sportskog centra se održavaju treninzi kadetske reprezentacije Srbije. Evo da odmah kažemo, najpre, smatram da je ovo jedno priznanje za sportski centar. Pa jeste, evo, baš su me mnogi ljudi pitali kako je došlo do te saradnje. Kažem, još od nove godine tamo od naše božićne škole mi smo stupili u kontakt sa ljudima iz Vaterpolo Saveza i sami znate da je na otvaranju božićne škole upravo predsednik Vaterpolo Saveza Srbije Viktor Jelenović bio naš promoter gost sa svojim saradnicima i tu je to počela ta neka saradnja. Ljudi su došli, obišli Pirot na ono što mi možemo da ponudimo i uvideli da Pirot možda trenutno i u vrhu po toj infrastrukturi, što se eto i odrazilo ovim pripremama. Kažem, ta saradnja je počela još početkom godine i upravo zbog toga mi danas imamo kadetsku reprezentaciju, odnosno taj prošeni neki sastav u Pirotu, gde oni vrše svoju selekciju. Priča je jako ozbiljna, veliki broj trenera, veliki broj dece koje će u narednih desetak dana biti u Pirotu. Odmah moram da kažem da ćemo mi u toku juna meseca imati još jednu grupu krajem juna meseca i tamo negde sredinom jula. Deca su smeštena sa svojim trenerima, odnosno stručnim štabom u apartmanima Gali. To je već neka njihova procedura u okviru javnih nabavki Vaterpolo Saveza i to nije naš deo, ali kažem, ono što sam ja video kada su sinoć imali taj prvi trening, da su jako zadovoljni i ja opet kažem, moram da izrazim zahvalnost što su odabrali baš Pirot eto, kao mesto gde će obaviti te svoje pripreme i svoju selekciju. A ovo svakako može biti jako korisno za sve nas ovde, zapravo za Vaterpolo klub Pirot, da se vidi kako pravi profesionalci treniraju, kako treniraju kadeti najtrofejnije reprezentacije Srbije. Pa jeste, mi smo eto i mi sinoć bili oduševljeni kada smo videli da su to u pitanju deca mlađe od 15 godina, da kažem, na osnovci deca koje završi osnovnu školu sada, kako izgledaju, koje su to deca, koliko visoke i koje građe. Mislim da je to jako ozbiljan rad i drago mi je što imamo priliku da vidimo kako to rade upravo profesionalci, jer ono što znamo mi iz neke priče da će tu imati oni gosti, ali to ćete već čuti verovatno kasnije od samog selektora, ali opet kažem zahvalnost što su odobrali Pirot, što ćemo imati priliku eto da vidimo kako to rade profesionalni klubovi, profesionalci i da ćemo eto uživati u tome. Mislim da ovo veliki posticaj ne samo za vaterpolo sport ili plivački sport, već i za sve ostale, tako da se nadam da će eto i deca, možda i treneri iz ostalih klubova imati priliku i želeti da dođu da vide da kako to rade oni najbolje.